skoro svi igrači su ostali u timu. Dobili smo dva nova igrača i Marko Kostić se vratio iz Bugarske. U narednih 10 dana očekujemo još povećanje, još 2-3 igrača da dođu. Juče smo počeli sa pripremama. Klub stoji za nas, tako reći uprava, i svi su u pozitivnom smislu za viši rang, za nešto više ako možemo da postignemo. Dakle, mogu da primetim da je jako dobra atmosfera u klubu, je tako? Da, hemija među igračima je na zavidnom nivou, zato smo i postigli rezultate koje smo postigli prošle godine, odnosno u prošloj sezoni. Peto mesto kao debitanti, ja mislim da je to veliki uspeh. Na vama fudbalerima je sada, s obzirom da uprava zaista daje punu podršku, da date sve od sebe. Da, sve je sada na nama.